Koliko je upisanih birača? Upisanih birača na izborima parlamentarnim i lokalnim 887. Jeste mi sedam je počelo, sve je bilo u redu? Sve je bilo u redu, sve je regularno, sve teče normalno. Sad će još malo 10 sati, kakva je izlaznost? Izlaznost je za sada 87 glasača imamo trebno. Izlaznost? Od upisanih 887, da. Kakva je atmosfera? Atmosfera je dobra. Atmosfera je dobra, sve je transparentno, radi se normalno, bez ikakvih problema. Svi imaju ono što je potrebno, ličnu kartu, šta treba? Da, legitimacije svi imaju ispravne za sada. Radi se sa ličnim kartama koje i sa pasošima koji su regularni, koji nisu istekli. Ako nemamo ličnu kartu ili pasoš, onda se radi sa potvrdama koje izdaje SUP. Tako da je sada po tom pitanju sve u redu. Znači, nepravilnosti trenutno nema nikakvih. Jeste mi se najavili posmatrači? Pa očekujemo neke posmatrače, ali za sada nema nikoga. Što se tiče kontrolora, ili imate kompletnu ekipu ili? Da, kompletno su svi tu. 21 za... 21 je tako, neki su trenutno tu, neki su trenutno... Ili delite u dve smene ili... Pa da, gledamo da ih podelimo u dve smene. Vrlo, velike prostorije, ima mesta za sve. Pa velike prostorije, ali nema razloga da budu svi sada trenutno prisutni. Gledamo da se to odradi u dve smene kako bi izašli ljudima u susred da mogu da završi neke svoje obaveze. Dobro, neka se sreća. Hvala lepo. Hvala.